Zdravo ljudi, evo nas ponovo u novoj epizodi Minecraft preživljavanja i nažalost, ušli smo u fight sa jednim creeperom i u trenutku ja udario sam ga, on je eksplodirao i sve nam je razneo, tako da nemamo više ništa, iskreno bilo bi glupo da sad ponovo gradimo, tako da odlučio sam jednostavno da napravimo novo sklonište i sve, nije bilo nekog velikog truda uloženog, tako da najbolje da krenemo od početka. Sad da nađemo mjesto, eto ostalo mi je nešto malo u inventorijumu zato što nisam umro dok sam se tukao sa njim. Ali mogu vam reći bio je opasan, znači ja sam ga udario, on samo puče i bap ode sve. Ode mastu propasiti, jel? Evo, ovdje nam nije loše mjesto. Znači, ovdje možemo isto da radimo. Ali eto, ovog puta ćemo napravimo kućicu od peska. Evo vaša. Eto, stvarno mi je žao, imao sam dosta stvari onda, ali ne znam kako je uspio, znači razneo mi je pola kuće bukvalno, a sad ponovo da gradimo to. Ali dobro, bar smo ga ubili, jel? Jeste veći deo kuće bio od kamena, ali šta da se radi. Nije sve. Znači, našli smo mjesto. Mi ćemo kućicu da napravimo ovako. Ovdje nam je pogodno zato što je blizu vode. To je dobro, kad je mnogo blizu vode onda je super. O, da. Pa da, to je onaj problem sa peskom, ne možemo da ga... Pesak ne može sam da ovako stoji u vazduhu kao drugi materijali što mogu, da plutaju, to je najgora strana ovog peska. Ali dobar je, ovako lepo izgleda kada napravimo kućicu. Znači imamo tako tu. Šta nam je ostalo materijala? Ostalo nam je malo drveta i kamena. Evo ovako, mi ćemo sad taj sav kamen staviti na krov. Kao krov. Opa, tako. Ali eto, bar nam je nešto ostalo. Ne! Ja se nadam da ćemo imati dosta ovog kamena. Ali izgleda da nećemo. Ali dobro, ne moramo sve ovdje. Ovdje možemo čak staviti i pesak. I tu ćemo. Ovo sad stvarno ne izgleda loše. Joj. Tako. I ovdje ćemo uzeti ovo. Malo moramo da ojačamo ovu kuću. Ovo sad znači izgleda lepo. Ovdje možemo staviti neki prozor. Ali uvijek zaboravim da ne mogu da ostavim prozor kada mi je kuća od peska. Ostalo nam je nešto baklji iz stare kuće. Ovo više liči na kuću, jel? Prošlo je bilo nešto ukopano u zemlju, ali ovo je već mnogo bolje. Sad nam treba jedan crafting table, odnosno radni sto. Ljudi, samo da smanjim ovu muziku, nervira me. A verovatno i sve vas. Da li sam? Nisam napravio crafting table.
Njega možemo da stavimo, ovdje ovako. I sad će nam trebati jedan sanduk. I treba će nam jedna vrata. Ovako. Vrata ćemo staviti sa ove strane. Sad ovdje ne može pesak. U stvari može. Ovdje već može pesak. Pa da, drže ga vrata. Dobro. Sanduk možemo da stavimo ovdje ovako. Tako da, ako uspijemo nekako da možda napravimo još jedan. Super. Imamo sad veći ovaj sanduk. Odlično. Imamo veći sanduk. U njega ćemo sad već odmah da odložimo nešto. Jel, odložit ćemo, eto, malo hrane. Tako. Znači, to nam je novo skrovište, odnosno nova kućica, ono, izgleda po meni mnogo bolje nego prošla. I blizu je vode, što nam je odlično. Znači, super je što je blizu vode. Eto, nemamo mnogo stvari, imamo bar malo hrane, dok u sljedećoj epizodi ne nađemo hrane. To je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se, ćao!